Dobar dan, poštovani gledalci, počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za petak, 4. avgust, u narednih 30 minuta saznaćete. Pripadnici dobrovoljnog vatrogasnog društva pripravni u svakom trenutku da reaguju u vanrednim situacijama. Dragoljub Zlatković čuva od zaborava običaje i kulturu Pirotskog kraja. Na Pirotskom kulturnom letu ove godine 45 programa. Sigurni u svoju snagu. Dunav osiguranje. U toku su radovi na regulaciji i čišćenju korita Rasničke reke i to na deonici koja prolazi kroz centar sela Rasnica. Radovi se izvode kvalitetno i u skladu sa planiranom dinamikom, navodi se u saopštenju većnika Sretena Savova. On je obišao radove sa direktorom regionalne deponije Pirot Nebojšom Ivanovim, predstavnikom nadzornog organa, odnosno javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta i predsednikom mesne zajednice Rasnica. Završetkom radova biće eliminisana mogućnost izlivanja reke na deonici kroz centar sela, navodi se u saopštenju. Dogovoreno je sa nadzornim organom da se odmah uradi predračun regulacije i čišćenja korita reke i nizvodno kroz selo u dužini od 200 metara i da se u drugoj fazi ovi radovi planiraju, ugovore i izvedu, kaže se u saopštenju. Izvođenjem i tih radova trajno će biti eliminisana mogućnost izlivanja Rasničke reke i plavljenje objekata kroz selo. I ovo je način prevencije vanrednih situacija kao što su poplave, a o prevenciji i reagovanju u vanrednim situacijama i u narednim minutima sa članovima Dobrovoljnog vatrogasnog društva Pirot razgovarala je koleginica Vanja Mijalkov. Pričamo o aktivnostima Dobrovoljnog vatrogasnog društva od kada postoje, koliko njih je na raspolaganju svim građanima Pirota, na koji način bi trebalo da ih kontaktiramo u slučaju nekih eventualnih nezgoda, nesreća, požara, poplava i svih onih vanrednih situacija. Najpre razgovaram sa komandirom Nenadom Mladenovićem. Hvala na vremenu i evo da čujemo koliko vas ima u Dobrovoljnom vatrogasnom društvu, koliko je licencirano. Ovako, Dobrovoljnom vatrogasnom društvu trenutno ima 60 članova, od kojih su 20 pripadnike jedinice koji su prošli obuku od strane Ministarstva unutrašnjih poslova i koji su na raspolaganju Ministarstva unutrašnjih poslova, Sektoru za vanredne situacije i Štabu za vanredne situacije grada Pirot. Na koji način vas građani kontaktiraju? Malo pre smo i razgovarali o tome. Ne bi trebalo da zovu vas lično, nego postoji postupak kako, na koji način mogu da dođu do vas? Tako je, upravo ste rekli. Znači, Dobrovoljna vatrogasna jedinica u Pirotu je podčinjena direktno Ministarstvu unutrašnjih poslova i Štabu za vanredne situacije grada Pirota. Bilo koji događaj koji se desi u Pirotu, što se tiče vanredne situacije, klizišta, poplava, zemljotresa i drugih elementarnih nepogoda, bit ćemo direktno pozvani direktno od Štaba za vanredne situacije grada Pirote ili od Sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova, gde će oni nas angažovati za ispomoć i potrebe njihove na raspolaganju. Od kada je jedinica, da kažemo, na terenu i ažurna, aktivna i koje ste sve imali do sada situacije? Dobrovoljna vatrogasna jedinica je 2019. godine pokrenula opet postupak formiranje jedinice. Kasnije smo došli neki do postupaka opremanja jedinice po kategorizaciji od strane Ministarstva unutrašnjih poslova. 2020. godine smo zvanično dobili rešenje od Ministarstva unutrašnjih poslova da je jedinica aktivna i da može da funkcioniše i da radi. Trenutno brojimo, znači, tih 20 vatrogasaca koji su konstantno trenutno ovih dana na terenu, koji rade preventivne obilaske, patrole. Takođe imali smo angažovanje od strana Sektora za vanredne situacije grada Pirota na poplavama koji se desio u selu Blato. Bili smo takođe angažovani kod požara koji se desio između Držine i Prisjana, gde su 8 pripadnika u samom startu bili učestvovali po pomoć našim vatrogascima iz Pirota. Dežurali kasnije na tim mestima, sutradan je nastavila druga ekipa koja je dolazila da zameni te ljude i do sada funkcionišemo relativno dobro. Nastavit ćemo sa akcijama preventivnih obilaska u saradnju sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i Štabom za vanredne situacije. Planiramo i dalje obilaske gdje ćemo kasnije, posle tih
trenutnih vrućina koja prolaze, nadamo se da će proći od septembra meseca, gde će dobrovoljna vatrogasna jedinica pokrenuti akciju sa u zgradama, sa meštanima, sa građanima, sa đacima, sa učenicama, gde ćemo čisto pokazivati i gde ćemo obučavati građane kako postupati u slučaju požara u njihovim kućama, u njihovim stambenim zgradama, kako se koristi protivpožarni aparat, koje su namenje njihovih protivpožarnih aparata, za šta služe, koje još uvek opreme posjeduju oni u stambenim zgradama, tipa hidranske mreže i ostalih stvari koje se nalaze u zgradama. Trenutno ste takođe i na terenu, razgovarate pre svega sa meštanima sela, da se ne pali strnjika, da se spreče svi oni požari na otvoreno. Tako je, trenutna je akcija preventivni obilasci, preventiva, razgovor sa našim meštanima u svim mesnim zajednicama u selama u Pirotskom okrugu i pokušavamo sa ljudima da razgovaramo koje su štetne posledice prilikom paljanja strnjika, paljanja vatre na otvorenom, omodima, šumama i u šumama. Takođe ovim putem želim opet da apelujem svim našim građanima da to ne rade, da spreče to zato što postoji posledice kazne koje će se naplaćivati u iznosu koji je predviđeno po zakonu i želim da kažem ovim putem, molim vas, nemojte to da radite, postoje drugi način koji može se rešiti te poljoprivredne ostatke koje postoje na vašim poljoprivrednim usevima. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala vama puno. Čuli ste Nenada Mladenovića, komandira, a sada razgovaram i sa zamenikom komandira, Milan Radovanović. Pričamo o požaru koji je nedavno izbio između sela Držina i Petrovac. Članovi dobrovoljnog vatrogasnog društva su bili na terenu. Milan, evo da čujemo koji su neki utisci. Brzo ste se organizovali, brzo ste bili na terenu. Nepristupačan teren, ali ste uspjeli da gotovo više od 12 sati gasite ovaj požar. Tako je, dobar dan vama, Milan Radovanović. Mi smo na poziv kako smo se organizovali došli tamo u našu jedinicu, javili se i onda direktno podčinjeni vatrogascima smo sa njima došli i sa njima zajedno dejstvovali, radili na tom gašenju požara. Bili smo organizovani nas dvoje dobrovoljnih vatrogasaca zajedno sa aktivnim vatrogascima i zahvaljujući i tehnici i organizovanju požar je veoma brzo lokalizovan, ugašen i onda smo samo nastavili da dežuramo da se sutra dan ne bi opet usled toplog vremena, vetra ili tako dalje rasplamsao. Milane, sada ste upravo pomenuli opremu, šta sve imate od opreme, vozila, nepristupačni su tereni u više navrata, bilo je i spašavanja planinara i na Vlaškoj planini, saradnja je dobra i sa ostalim organizacijama, dobrovoljno vatrogasno društvo i sa štabom za vanredne situacije, sa radioklubom Pirot. Tako je, tehnika pre svega nam mnogo znači i u preventivi i u ranom otkrivanju požara, to je javljanju da bi se blagovremeno dejstvovalo. Saradnja odnosno sa radioklubom, sa spasiocima, sa vatrogascima, sa ministarstvom je u najboljem mogućem organizovanju. Mi smo opremljeni odmah po našem, da kažem, kako smo se formirali, ministarstvo nas je opremilo. Uvek smo za da se dopremamo nekom tehnikom koja može da nam pomaže u snalaženju, svakako i u vozilima i u raznim drugim tehničkim mogućnostima i stvarima da nam pomognu u gašenju požara. Šta je ono što nas očekuje u narednom periodu od vaših aktivnosti? Kao što je kolega Nenad prethodno rekao, mi i prošle godine i ove godine idemo u obilazak preventivno po selima da se spreči to paljenje strnjike i moram da kažem da u odnosu od prošle godine požari moramo da primetimo da su mnogo manjih razmera nego što su bili ranije, tako da verovatno to ima efekta i nastavit ćemo s tim, uvek ćemo da se organizujemo, da radimo neke vežbe, da budemo spremni da ako nas angažuje ministarstvo ili sektor za vanredne situacije. Hvala najlepše. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste članove dobrovoljnog vatrogasnog društva Pirot, dakle ukoliko primetite požar, neku
neprijatnu situaciju, 193 vatrogasci, potom se svi oni organizuju i veoma brzo budu na terenu. Još jedno podsjećanje, od 2016. do 2019. godine dobrovoljno vatrogasno društvo je stagniralo, potom je krenula ona ponovna sertifikacija ovog društva i od prošle godine, kao što ste čuli, 60 članova, 20 njih je prošlo one programe i oni su sertifikovani za izlazak na teren i za sve one stvari koje su neophodne da bi jedno dobrovoljno vatrogasno društvo funkcionisalo. Prevencija je značajna i u zdravstvu. HPV vakcina je među najnovijim dostignućima u svetu u prevenciji malignih bolesti. Daje se i u Srbiji u poslednjih godinu dana. Od čega sve štiti i zašto je važno da deca prime vakcinu protiv humanog papiloma virusa? Humani papiloma virus ima mnogo podtipova, prenosi se seksualnim putem i može da bude uzrok nekoliko vrsta kancera, ali i drugih bolesti. Kondilomi na koži, karcinom penisa, karcinom vagin, raka grlića, polno prenosive bolesti koje mogu da se prenesu pre započinjanja, spreče pre započinjanja seksualnih odnosa. Obezbeđenjem upravo ovakvog procesa vakcinacije i primjenom vakcine devetovalentne utiče na proces stvaranja otpornosti kod dece, koji bi doveo do sprečavanja pre svega zaražavanja, a istovremeno razvoja svih lezija na određenim sluzokožama koje mogu kasnije prerasti u određena premaligna i maligna stanja. Vakcina se daje dečacima i devojčicama uzrasta od 9 do 19 godina u nekoliko doza. Deca uzrasta od 9 do 14 godina vakcinišu se sa dve doze vakcine, a deca uzrasta od 15 do 19 godina sa 3 doze vakcine prema preporukama i proizvođača i stručnih tela širom sveta. Vakcina Gardasil 9, koja je proizvedena po najnovijoj tehnologiji protiv humanog papiloma virusa. I ova vakcina dostupna je i u Pirotskom okrugu od juna prošle godine kada je počela imunizacija u Srbiji. U Pirotu je do sada vakcinisano 31 dete uzrasta od 9 do 14 godina, u Beloj Palanci 34, u uzrastu od 15 do 19 godina. U Pirotu je ovu vakcinu primilo 45, u Beloj Palanci 29 dece. Manji je obuhvat u Babušnici i Dimitrovgradu, kaže dr. Kazec. Ističe značaj i ove vakcine. Želim i ovom prilikom da naglasim da je mnogo bitno primiti vakcinu protiv raka. Ukoliko možete da sprečite rak grlića, to su čitave generacije, još uvek vakcina nije sistematska, nije obavezna za svu decu, ali dovoljno je i ovih vakcina da samo roditelji malo više znaju o tome, da se informišu i da shvate da njihovo dete ima pravo da se zaštiti vakcinom protiv raka. U Srbiji je do sada prvom dozom vakcinisano više od 20.000 dece. Uz imunizaciju, lekari u značaju prevencije ističu i redovne preglede u svim uzrasnim dobima. U toku je Svetska nedelja dojenja, a u sklopu obeležavanja ove nedelje u Pirotu aktivnosti realizuje i udruženje Roditelj Pirot. Večeras će biti održana radionica o značaju dojenja, govorit će se i o uticaju lekova na dojenje, kaže Dragana Stanković iz ovog udruženja. Za radionicu je prijavljeno 40 mama i organizuje se večeras od 19 sati. Puzijada će biti organizovana sutra u 19 sati na trgu. Prijavljeno je 30 beba. Puzijada neće biti takmičarskog karaktera, kaže Stankovićeva. U slučaju lošeg vremena, alternativna lokacija je Hala Kej. Projekat se realizuje kroz lokalni plan akcije za decu uz podršku grada Pirota. A u Pirotu je pre nešto više od 6 meseci osnovan Dobrosusedski klub. Funkcioniše u sklopu programa Reintegracija 2. U njemu se prijavljuju zainteresovani za subvencije kroz ovaj program, ali se organizuju i različite radionice. Klub je otvoren pre nešto više od 6 meseci i nekako je on postao zaista mesto susreta zajednice. U njemu se prvenstveno odvijaju inkluzivne radionice za decu i mlade. Do sada je nešto više od 100 radionica sprovedeno u njemu.
za nešto više od 200 dece i mladih. Daleko je ta veća brojka nego određena deca pohađaju više programa istovremeno. Sada su bile aktuelne pripreme za završne ispite, maturske ispite. Takođe imamo radionice koje su kreativne, muzičke, folklorne. Dosta je sprovedeno recimo volonterskih akcija koje su potekle iz kluba, gde su mladi imali priliku da posete cvećare, druge neke firme u Pirotu i okolini, da osete na koji način se zapravo sprovode volonterske akcije, kako se volonterska akcija potpuno organizuje. Tako da smo zaista zadovoljni, prezadovoljni tim rezultatima i uvek je klub negde lepo, pozitivno mesto susreta gde se odvijaju filmske večeri i druge aktivnosti. Sve manje ljudi, nažalost, u selima u Srbiji, a ti ljudi su čuvari tradicionalne kulture. Postoje ljudi koji godinama obilaze sela i čuvaju sve ono od zaborava što polako nestaje. Među njima je i autor pirotskog rečnika, pirotskog govora, istraživač tradicionalne kulture pirotskog kraja, Dragoljub Zlatković. Sa njim razgovaram u narednim minutima. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Vaš rad objavljen je i u poslednjem broju Belopalanačkog zbornika, to je dvobroj 17 i 18 za 2021-2022 godinu, i ostajete verni temama o kojima pišete, a to je pirotski kraj i kultura našeg kraja. Koja je tema ovog rada? Tema ovog rada je najarhaičnije u običajima, to je pozivanje posebnog gosta na badnju večeru. Pa se pozivaju život, dakle, poziva se zlo na večeru. To sve može se svede kratko. Na situ večeru, na mirnu večeru, poziva se zlo da dođe, da sa njim večeramo zajedno i da postanemo, da jednostavno štitimo jedne, odnosno da ne ometamo jedni druge. Pozivale su životinje, sve životinje koje nanose štetu. Pre svega mečka koja davi stoku, negde samo mečka, i to u planinskim selima. Negde kuca mečka, lisica i kurjak. Negde pozivaju još i jazavca. Negde pozivaju ptice koje nanose štetu. Dakle, štetna fauna se poziva da ne ometa rad. A u pozivu stoja, poziv je suprotan, nosi protivurečnosti, kaže dojdi sa na večeru, a letos da ti oči ne vidimo. Je li to sada ono kada ona najstarija ukućanka kaže idem da mamim džerbu? To je to, ali moram još nešto reći. Osim životinja, poziva se i zlo, poziva se predstavnik zlog oblaka, zle sile. Kada dođe grad uništi useve i sve otera i selu pečalbu. Moli se on, moli se Džerman. I ponegde i uz Džermana moli se, ili bez Džermana moli se Svetilija. Negde se poziva Božja majka. Dojdi sa na večeru Božja majčo, ajde i tako dalje. I čestitaju se ono što će da rodi Isusa i slično. I to je to. I sada u raznim selima različito je pozivanje, onda počinje sa izmicanjem tradicionalne kulture, počinje mešanje, pa negde pozivaju i Džermana i ovo drugo, negde ga čak, negde kunu Božju majku, kunu Džermana, pa onda pogreše, pa kažu Džermana oči, da ti Božja majka oči leti ne vidimo, recimo to. To su greške, ali nastaje to. Negde još starije, najstarije od svega toga je, samo u malom broju slučaja zabeleženo, u Budžaku, a Budžak je između Palanačke opštine, Pirotske opštine i ove Knjaževačke dela. Na tromeđi, da kažem. Na tromeđi, taj deo, ta sela, tu se poziva se, odnosno iznose tikve i mole se zvezde da one pomognu. Iznose tikve posle večere. A u Mirkovcima pozivaju zapravo samo žetvare pozivaju. Dakle, to je u osnovi je to, dakle, blagoslovi da padnu, da se pozove zlo, da se napravi mir.
Da. Interesantan običaj koji je danas zastupljen, ali je sve manje, nažalost, kazivača o ovom običaju i kroz vaš rad možemo da pratimo i kako se on, dakle, menjao kroz vreme. Ovo je vaš koji po redu rad u Belopalanačkom zborniku, znam da ste objavljivali gotovo od početka, od osnivanja ovog časopisa u Beloj Palanci, o čemu ste sve pisali do sada? Radio otprilike, nisam imao vremena da pregledam zbornike jutros, otprilike 12. Radovi su mi u proseku obima 15, 18 do 20 ili nešto malo više strana, dakle prilično obimni. Prvi put sam dao poslovice, jednu kolekciju poslovica, pa posle sam napravio pauzu, dužu pauzu, pa posle toga sam počeo neprekidno da dajem. Dao sam dečji folklor Palanke, davao sam priče, predanja, priče o životinjama sam davao, mitologiju sam davao, nadimke. U pretposlednjem broju sam dao nadimke, ogroman broj nadimaka sa čitavog područja okruga. Onda sam, sada je ovo običajno. Različite teme koje ste obrađivali u skladu sa oblašću na kojoj radite već decenijama. I u ovom Belopalanačkom zborniku su zapravo radovi iz različitih oblasti. Naravno. Kažu za njega da je zavičajna enciklopedija sredine Belopalanačkog kraja. Ima mnogo autora iz različitih sredina koji objavljuju u ovom časopisu. Ovaj zbornik toleriše i one koji nisu visoki naučnici. Jer ti koji su na putu da postanu naučnici, a vrlo su radoznali, oni mogu da završe poslove koje oni koji su već podigli, postali profesori, postali ovo i ono, postali nemaju vremena, ne mogu neke teme da obrade. A Bela Palanka toleriše to, ne postavlja previše oštre zahteve i ima puno oni koji ulaze u nauku preko toga. Da nije takav kriterijum, mnogo što bi, Pirotski zbornik je tako ranije tako radio isto, Pirotski zbornik, i objavljeno je mnogo toga dragocenog. Da nije bio takav kriterijum, od 2005. kada je počeo da izlazi do danas, ne bi izašli ti radovi, ne bi izašli radovi, to područje bi bilo bela mrlja za mnoga proučavanja. Međutim, radili su ljudi iz ove oblasti, iz one oblasti, arheolozi, arhitekte, crkvena istorija, istorija uopšte, svet, običaj, jezik, sve to rađeno i kada se pogledaju brojevi, njih koliko ih je, kad se pogleda vidi se vrlo mnogo toga što je jako važan materijal za nauku. Hvala vam mnogo na svim ovim informacijama, govorili smo i o ovom časopisu i bitno je da se i ovaj časopis razvija, evo poslednjih skoro 20 godina koliko se izdaje u Beloj Palanci. Ja bih pozvao, samo ako to mogu da kažem, Piroćance koji teže ka nauci, koji nemaju trenutno gde da objave, da se jave Palanci, biblioteci u Palanci i da počnu da objavljuju. Ima hiljade tema, recimo o Belavi. Belava je zajednička i njihova i naša. Mogu da se objave putevi, na primjer putevi, ženitbe, udatbe, mešanje to, jednog i drugog područja, hiljade stvari ima koje mogu da se obrade. Da. Važno je da ima prostora za istraživanje i dalje. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i važno je da ovaj časopis napreduje i ovaj časopis inače izdaje Narodna biblioteka Vuk Karadžić iz Bele Palanke. A tradicija pet zemalja od ponedeljka u Pirotu na 18. Međunarodnom folklornom festivalu. Ovaj festival samo je deo tradicije Pirotskog leta, na kome je i ove godine na desetine programa za sve generacije, predstave, koncerti, izložbe, kolonije, modne revije. Na ovogodišnjem Pirotskom kulturnom letu je 45 programa. Polovina je već realizovana, a do kraja avgusta, ali i u septembru, programi Doma kulture, Narodne biblioteke, pozorišta, galerije Čedomir Krstić. Iduća nedelja biće u znaku folklora jer se održava 18. Međunarodni folklorni festival. Počinje 7. i trajeće do 10. avgusta. Svake večeri koncerti na Omladinskom stadionu počinju u 20 sati. Već 12. avgusta na maloj sceni koncert Ane Štajdohar. 14. u sali Doma kulture biće prikazivani stari crtani filmovi i jedan domaći. Ulazi je besplatan.
Posle toga su trebali da budu na maloj sceni 14.8. i trubači. Međutim, ne mogu da dođu 14.8. tako da će taj program biti pomeren za 22. avgust, tako da imate to u vidu, a i naši sugrađani naravno. 15.8. na maloj sceni imamo koncert klasične muzike, 16. i 17. planiramo na maloj sceni veče starih crtanih filmova. Mi smo već izvukli crtane filmove, ne znam, Tom i Jerry, Popa i tako dalje, sve ono što je bilo nekada, tako da pozivamo i mlade i starije neka dođu da pogledaju. Možda ne bude najbolja slika, ali u svakom slučaju vredi da se dođe da se pogleda sve to. Koncert kvarteta je 18. avgusta umesto na Keju biće održan na maloj sceni. Od 20. do 25. avgusta je Sedenća, a 21. avgusta počinje drugi festival Pirotskog ćilima. Tu ćemo u okviru festivala biti 21. čini mi se Ničim izazvan, 26. Jovan Maljoković, u galeriji će biti izložba ćilima, prikazivaće se i na koji način se tkaju ćilimi, tako da verujem da će i to izazvati veliko interesovanje naših sugrađana. Onda 23. ili 24. biće još jedan program, to je sportski centar će ga organizovati na Keju, koncert Anđele Bratić. Onda mi 25. ćemo na Keju imati koncert, naš kor će imati svoj koncert i posle toga, inače koncert Anđele Bratić je trebao da bude 26. ali morat ćemo da ga pomerimo zbog koncerta Jovana Maljokovića i na kraju naravno 28. je Slava Grada. Od 10. do 20. avgusta na trgu ispred Doma kulture biće održan mini sajam knjiga. Počeo je sa radom i bioskop Doma kulture. Na repertoaru su filmovi Barbie, Megalodon, Transformersi, Nemoguća misija i Ninja Kornjače. Izložba dela vajara Zorana Mojsilova pod nazivom Čovek koji budi kamen biće otvorena u galeriji Čedomir Krstić 8. avgusta. Otvaranje izložbe je u 19.30. Narodno pozorište Pirot u septembru realizuje raznovrstan program povodom obeležavanja veka postojanja Keja u Pirotu. Igraće predstavu Hasanaginjica u Momčilovom gradu 5. 6. i 16. septembra. U Momčilovom gradu biće i modna revija Silvane Tošić, koja je zakazana za 9. septembar u 20 sati. Sat vremena kasnije biće odigrana predstava Darovni ćilim Cvete Agnjine. Dečija predstava Zaglumi se, postani, al dete ostani biće odigrana 12. i 15. septembra u 19.30 na maloj sceni. Besplatne ulaznice za programe pozorišta u septembru biće deljene u prostorijama pozorišta od 4. septembra. Odred izviđača Pirot ovog vikenda organizuje izviđački kamp u dolini Visočice u ataru sela Rsovci. Predviđene su različite izviđačke aktivnosti. Kamp se realizuje uz podršku grada Pirota kroz program podrške nevladinim organizacijama. Ovo je bila poslednja informacija u poslednjem ovonedeljnom izdanju Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program Nova Hronika u ponedeljak od 18.30. Prijatno večer.